udruženje što ne sazna. Posle ovakvog uvoda svaka priča je suvišna. Pa ću samo da zamolim dramsku umetnicu Maju Lukić da na svoj način otvori ovu izložbu. Uživajte. Čuj, dragi, lepo mi je sa tobom, ali ne radi to. Pa znaš da ti ništa ne mogu obećati. Uvek ću držati spakovane kofere i ključ oko vrata kojim ću otključavati vrata poslednji put. Ne ljuti se ako ti veselo mahnem, a tebi ništa ne bude jasno. Znaš, uvek treba otići na vreme. Pre nego što tebi poraste stomak, a meni krene da se skida farba i otežu podočnici. Pre nego što mene budeš krivio za sve one mane za koje si znao da ih imam. Ali mi nisi verovao kada sam ti govorila. Znaš, dragi, uvek ću držati spakovane kofere i ključ oko vrata. Treba otići na vreme. Dok se još možemo gledati, dok možemo putovati zajedno, a da se ne okrivljujemo za kašnjenje, pogrešan izbor muzike na radiju koji ću da drndam dok ti nervozno budeš vozio. Za iritantno šuškanje kese s čipsa i sve drugo što nam ne valja u životu. Dok još možemo kuvati jedno drugom iz uživanja. A ne da te ja proklinjem stojeći nad šporetom dok se ti kivan vraćaš sa posla, a ja ti zavidim, jer mirišeš na kafanu u kojoj ja nisam bila godina. Čuj, dragi, nećemo biti drugačiji. I mene će nervirati svaki tvoj uzdah, a tebe moje oronulo telo. I verovatno ćeš misliti na tuđe žene i sekretarice, ali ja se ni za to neću kriviti, jer sam se tog jutra pogledala u ogledalo. Nećeš podnositi moju priču preko telefona i zvaćeš me ženom. A ja ću, kivno što sam to postala, kriviti tebe i u srdžbi se drati glasno. Pa ćeš i ti podići glas, možda i ruku. A neka deca će se kriti po ćoškovima našeg braka i stana i neće im biti jasno zašto su baš tu i čemu sve ovo. Čuj, dragi, uvek treba otići na vreme. Držati spakovane kofere i ključ oko vrata.